Čekamo te dugo, ti si bio možda su u ovoj polusezoni prošloj, onako si u Vardaru, sve znam o tebi, bio si u Boricu isti tog Velesa, iz Velesa, i evo sada si ovdje. Znao nešto kad se dolazi ovdje? O Radničku. Čuo sam, moj drug je igrao tu, Filip Sanoski. I rekao mi sve najbolje svi i drugi igrači isto također iz Vozovca što su igrali tu, Marko Trkulj da ga spomenem, što je branio tu Radnički Pirot, mi je rekao sve fenomenalne uslovi. Zato sam najprije odlučio da dođem tu, da napredujem, da se vratim još jači i nadam se da će da bude kako treba sve na kraju, znači da dam 200% za klub. Ovo je danas bila prva utakmica. Ja sam bio malo povređen, malo treba da se adaptiram i znam da će da bude na kraju kako treba i doći će i golovi. Vidim da je odlična ekipa, ima stvarane šanse. Dragi Pavlov je ovdje bio legenda, bio, ja sam ga zvao Mr. Gol. On igrao u Vardaru i on mi je govorio o tebi. Očekujemo da ga naslediš. Pa da ću sve od sebe da ga nasledim, da dajem šta više golove. Ja znam da će da dođe to sa ovakvom ekipom, ako stvaram kako danas šanse, znam da će da doći. Danas nisam postigao gol, imao sam dosta šanse, a znam da će da iskoristim sve kako treba na kraju. Trener te čeka, razgovor je tamo, hvala ti i srećno.